Na 15 km od centra Beograda, u Belom Potoku, zelenom i ušuškanom krajoliku, naši domaćini Ristići pre par godina rešili su da stvore kvalitetnije uslove za život svoje velike porodice. A kako je njihova nova životna avantura počela i u šta je brzo izrasla, otkrila nam je gospođa Bojana, vlasnica ovog imanja koja ostavlja bez daha, odnosno nasmejana trudnica koja čeka peto dete. Hteli smo da stvorimo oazu za našu porodicu, prvo da imamo neki zdrav hobi gde učestvujemo svi zajedno. Onda smo saznali kako ovde u podnožju Avale, tačnije u mestu Beli Potok, imamo neku zaboravljenu zemlju od naših predaka i tako dalje. Nama se jako svidalo mesto i mesto je rodno i plodno i tako dalje. Onda smo krenuli da uzgajamo na par, da kažem, desetina ari neke prve voćke i povrćke za našu porodicu, gde su deca vikendom zajedno s nama, bakama, dekama dolazila da učestvuju u toj sadnji, ne znam, pikiranju prvog povrća, ne znam, rasadima i tako dalje. Onda smo videli koliko je to lepo i koliko je to drugačije od onoga što konzumiramo iz obližnjih marketa i sa pijaca. Ideja se proširila na to da mi zaokružimo sada gde se nalazimo ovde na ovom imanju Eko Park Beograd. Imamo nekih 8 hektara zaokružene priče celog imanja, gde danas imamo nešto više od 900 sadnica različitog voća. Svo voće je organsko sertifikovano. Svake godine dobijamo sertifikate za voće, za vinograd i za povrće. Organska proizvodnja povrća i voća brzo je upotpunjena i organskim jajima, mlekom i drugim namirnicama. A sa konstantnim povećanjem količine javio se problem gde plasirati svu robu, jer ono što se proizvodilo preraslo je potrebe porodice, prijatelja, poznanika, te su doneli novu odluku i upustili se sasvim neplanirano i u ugostiteljske vode. Tako je pre neki godinu i po dana otvoren i Eko Park Beograd restoran, gde mi plasiramo sve naše proizvode tokom svih sezona. Sada smo u sezoni letnjoj, najlepšoj, najzdravijoj, tako da koristimo sve sa imanja. Imali ste priliku da vidite razno povrće, od toga imamo prinos od nekih 10 tona paradajza, organskog volovsko srce, imamo tikvice, imamo mladi, beli, crni luk, rotkvice, imenujte sve što pomislite, u našoj bašti i u našim plastenicima se nalazi. Polako i voće stiže, kao što možete da vidite, prvi plodovi breskvi, kajsija, dunje takođe lepo napreduju, ali ono što je zanimljivo, imat ćemo i naše lubenice. A zdravu gastronomsku ponudu prati i nesvakidašnja arhitektura. U ovoj eko-oazi sve izgleda kao da je izniklo iz prirode i šume i na to su Ristići posebno ponosni. Negde smo sami ovaj objekat prema terenu prilagođavali. Želili smo da se zove Eko zato što smo zaista, ovo je nekada bila samo šuma. Znači da se prilagodimo zapravo ovom prostoru, pa tako su nam i krovovi i sve površine zelene. Bežimo od tog da smo mi etno. Uglavnom nešto što je u prirodi i van grada, to je etno ili je to salaš. Ovo je eko priča, zato što je ovo jedno veliko prostranstvo, jedan veliki park, jedna šuma, pa samim tim eto i građevina je takva da su korišćeni najviše prirodni materijali. Imamo jako puno voda, Beli Potok se i zove tako zato što leži na puno izvora i ovde protiče, ne znam, 4-5 različitih tih potoka koje smo mi negde, ajde da kažem, kultivisali i koji nam i pomažu da navodnjavamo sve ove naše bašte i ove i ostalo. Zbog blizine centra grada i autoputa, Eko Park Beograd za kratko vreme postao je nezaobilazna stanica za sve željne bega u prirodu i mesto u kome se svi osjećaju kao kod kuće. Naši gosti su prevashodno porodični ljudi, ljudi sa manje ili više dece. Mi kao velika porodica nailazili smo dosta puta na probleme da nas prime u restorane, a samim tim da imamo neku komociju i neki komfort dok mi pričamo, ćaskamo, mi odrasli da se deca zanimaju. Tako da ovde uglavnom dolaze porodični ljudi. Mi ovde imamo vikendom animatorke i devojke koje
pričuvaju i malu i nešto stariju dečicu. Imamo jako puno igraonica i sadržaja na otvorenom, takođe i u zatvorenom. Opet da kažem, pored porodica, gostimo i puno vrtića, raznih škola, zatim kompanije su negde prepoznala ovaj prostor kao idealno mesto za rad u prirodi. Onda je jako lepo videti, pogotovo IT sektor, kada dođe ovde i kada njih 30 ili 50 otvore svoje kompjutere i rade u prirodi. A pritom mogu da jedu sve ono zdravo što mi ovde uzgajamo na imanju. Eto, da kažem, široka ciljna grupa, negde gledamo da pokrijemo sve segmente društva i da se svi nekako ovde lepo osjećaju. Bez dileme, u tome su uspeli. Naša novinarska ekipa uživala je u svakom trenutku. Od lagane šetnje po voćnjaku, vinogradu i povrtnjaku do prelaska visećeg mosta i adrenalinskih sadržaja u šumi. Zato smo sigurni da će baš svi u ovoj oazi pronaći sadržaj po svojoj meri. Budite i vi jedni od njih i ne zaboravite da ovog leta posetite Avalu i Ekopark Beograd.